I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan današnji novi video. Naime, ono što je interesantno, danas pričamo o jednom interesantnoj stvari koju ste vidjeli sa thumbnaila, a to je da sam kupio takozvana transformerska, mogu slobodno reći, kolica koja mogu znači da se od nje pravi i stolica, a može da se pravi daska ona kotrljajuća za ispod auta itd. itd. Ono što je jako bitno, akcija je neka bila u Lidlu, iako ja neke mnoge stvari ne kupujem u Lidlu, alat kupujem. Videli ste kao što sam rekao na thumbnailu, znači ovo je taj alat, marke Parkside, sa 600 štića, i znači ono što je bitno da kada je u pitanju stolica, teret koji tada može držati je 120 kg, tok u ovom ležećem stavu znači je 150 kg, tako da je jako cool. Ono što je bitno jeste znači da ima znači sertifikat, to je meni jako, jako važno i cena, verujte mi, nije bila velika. Naravno, unboxat ćemo, otkutijat ćemo znači cijelu ovu priču. U pitanju je znači GSO, poznati znači Parkside alat, ima takođe i sertifikat tu, tako da jako kvalitetna stvar. Bilo mi je bitno, ajde da kažemo, u cijeloj toj priči, kada recimo menjam ulje, što nemam kanala, razmišljao sam se da li da kopam kanal, da ne kopam kanal u garaži, što ću verovatno možda i uraditi u nekoj bliskoj budućnosti, rešio sam da kupim ovakvu stvar, jer mi ovakva stvar stvarno treba. Zašto? Skidam šus pleh, ležem na neko ćebe, hladan beton, udara mi u leđe i slične stvari, a ova stvar mi je jako potrebna. Također, ono što je bitno, odgurnem se nogama, i ono što je takođe isto jako važno, takođe mogu i da sedim na samoj stolici kada recimo zavrćem, odvrćem točak i slične stvari. Pored ovoga, znači, rekao sam da ima 600 štića, širina znači, same stolice, odnosno kolica koja se znači, skupljaju, u ovom slučaju je 41 cm, 91 cm je dužina kada su kolica, ja ih zovem kolica, znači raširena, odnosno slučno se zove crapper and stall. Tako da otkutijat ćemo, da vidimo šta dobijamo u kutiji. Znači u kutiji znači, dobijamo kompletnu ovu priču i znači 600 štića, eto to je ono što je najbitnije. Cenu sam spomenuo, znači neki 27 eura, otprilike oko 3000 dinara i to je bilo na akciji, znači u Lidlu. Čim sam video, odmah smo otrčali ja i Ćale, da napomenem da je visina kolica znači od zemlje 12 cm. Tako da prilično znači, možete se podvući znači, kroz kompletnu priču. I ono što je kažem jako važno, bitno je da ima ovaj sertifikat. Do sada sam kupovao neke Parkside alate, stvarno sam zadovoljan kvalitetom i svim tim. Tako da, idemo na unboxing, da vidimo kako se to sklapa i u suštini da po prvi put opipam kvalitet, da li vredi novac koji sam dao za ovako nešto. Sigurno da vredi, jer sama težina kutija svakako kažem vam nije mala. Kompletan ram okolo je, kao što sam rekao, čelika, ima ove kožne ili podmetače od skaja, kako god da to nazovem, s tim što je ovo jasnoće da ide glava dosta podebljena, ali uglavnom vidjet ćete sve znači, kada se kutija otvori. Idemo na otpakivanje. Kutija, znači, standardnog kvaliteta. Idemo na otpakivanje, što se kaže. Da vidimo šta se ovde nalazi. Volim da opakujem inače stvari, alat, bilo šta, tehničku robu, pa idemo svakako redom. Prvo ide kesa, znači sa 6 točkića. Kvalitetna plastika, metalni nosači. To ćemo znači staviti ovde. Šrafovi za montažu, dobijete čak i alat za montažu. Uredno zapakovano, znači da se ne ošteti. Pa idemo redom, moramo tako svakako. U kutiji više nema ničega, to sklanjamo sa strane. Zaštitni papir da se ne guli. Okej. Okej, vidite i sami, znači ovi jastučići svakako idu ovde i dobijamo user manual. Znači, u ovoj kompletnoj priči
Nadam se da vidite šta pokazujem. Dobijemo 6 točkića. Ok, kuvana plastika bih rekao da je. 360 stepeni, znači rotacija. Znači, da napomenem da je ovde svakako obeleženo šta ne treba da radite, osigurači, ovi koji ovde, kao što vidite, su povratni, gde ne treba da stavljate ruku, sve je to naravno obeleženo, prilično čvrsto i mekano. U drugom pakovanju, znači, dobijate ključić za zavrtanje, pošto je ovo, ako se ne varam, 13-ica, jeste. I to dobijate dva komada, stvarno lepo, za pohvalno, pohvalno nema šta. I dobijate imbus ključ, koji će svakako služiti za neke druge ovde stvari, a to su ovi šahovi ovde. Tako da, treba će nam svakako, znači, uputstvo za montažu. To svakako uvek dobijate i pametno svakako pročitajte. Takođe, skeniranjem bar koda možete i u PDF-u da ga, znači, dobijete ovde. Tako da, idemo na montažu. I ljudi, znači, kada montirate, pratite, znači, samo uputstvo, kako oni kažu, i što se kaže, ne sekirajte se. Moramo, znači, da pratimo uputstvo. Ja ću sve na vreme ubacivati, znači, kadrove, i da vidite, znači, kako se posle cela priča odvija. Ok. Zato i služe dva ključa koja dobijete, da vam se ne bi šahovi okretali. Malo su ključevi, naravno, i možete i vaš šala da koristite. Jer su malo ključići nezgodni, to je stajde bolje reći kratki. Tako da, evo, trebamo da zategnemo. Znači, jednostavno pratimo uputstvo koje je na prvoj strani. Pohvalno je što uputstvo na svim jezicima, znači nemačkim, na nemačkom, engleskom, hrvatskom, srpskom. Dovoljno su mi ti jezici svakako bili. Nisam se više da proveravam. Malo je nezgodno, opet kažem, za zatezanje. Jer su ključići kratki. Ovaj deo smo uradili, kasnije ću još jednom dotezati, znači što se kaže kako treba sve. S ove strane takođe, znači ovde imamo 10-ku šraf. I ovde svakako to trebamo isto da uradimo. Zapravo, kad pogledamo kompletnu montažu, da to tako nazovemo, montaža je vrlo jednostavna. Apsolutno vrlo jednostavna. Sad ću morati ovako malo da nagnem. I opet nam treba, naravno, ovaj ključić. Da je on 13 i služi da se kompletni točkići ovdje, kao što možete da vidite, ne znam koliko mogu na kameru da vam dočaram, ali morate ih kompletno uvrnuti u ovu priču. Znači, montaža prejednostavna, iako ljudi u startu vide previše, ne znam, šafova, delova, točkiće svakako morate do kraja da ovdje zastavite.
Nema puno tu zapinjanja i svega. Jedno ste zašrafili. Sad ćemo ovde svakako drugi da ušrafimo. Nakon toga idemo na zadnje. I pokazat ću vam, znači, sklapanje, rasklapanje. Znači, ostalo su nam još 4 šrafića. To nam je za ovo ovde da dobijemo svakako i tu oslonac kompletan. Da učvrstimo, znači, kompletnu priču. Pa ćete da vidite na kraju kako izgleda. Tako da, u kućnoj, što se kaže, radinosti možete da montirate. Ništa ne mora da bude komplikovano. Eventualno, što jedino što predlažem, mene malo mrzi jer je napolju hladno, da odem do garaže da donesem malo duže ključeve. I ljudi, kao što vidite, sklopljena je, znači, kompletna ova, ajde da govorim, možemo da kažemo, slobodno daska. Ovo ćemo poslije samo sve da sklonimo. Vrlo jednostavna, ovo je, znači, ostajanje u puti da neko ne misli nešto. Vrlo kvalitetno. 6 točkića. Rasterećeno, stabilno i ono što je vama jako bitno, kako sad od ovoga da napravimo stolicu. Ovdje imate jedan osigurač povratni, kao što vidite na kameri, ja da se nadam da možete da vidite. Izvučemo taj osigurač i evo je sada stolica s kojoj možda sednete. Kada ovako sedite, 120 kg, znači, možete da napravite. Jednostavno ste kod kola, šetate, treba vam ovde, također vam mogu stajati neki alati na ovom delu. Jako su lepo, znači, osmislili kompletnu stolicu, kao što vidite, probat ću naravno sve da sedem, da vam pokažem kompletnu, naravno, priču. I svakako, kada je rasklopite, opet povučete osigurač ovde, ona se vrati i odjednom napravite svakako dasku, odnosno, ajde bolje reći, neki mini ležaj, svakako, i za ispod kola, za podlačenje ispod kola, da možete čak sa njom i alat da otvorite nekome kad je ispod kola, tako da, jako kvalitetno. Ovde ruke nikad nemojte zadržavati, kao što vidite, samo obaveštenje. Prilično kvalitetno, jako, to je ono što mogu da svakako kažem. Za taj novac odgovara svakako toj vrsti novca. Stolica je previše mi se sviđa i kada nije ošte ne zauzima puno mesta, svakako, znači, kada je držite u garaži. Svakako, ukoliko želite, možete ovo i uspraviti, svakako ne ide u zid, još manje će zauzimati svakako mesta, možete i ovako da ga, znači, ne ostavite. Tako da, ostalo mi je samo da probam kako je to sedeti na njoj. I ljudi, znači, kada ste, znači, kompletno sklopili, nadam se da vidite šta radimo, od nje ću sada, što se kaže, napraviti stolicu. Sešću upravo na nju, ja sam tu negde 97-98 kila i evo ga, znači, možete da radite svakako, znači, oko auta, oko ove lampe, da se vratite, prilično udobna, ne žulja, to je ono što je svakako meni najbitnije kada radim od automobilom, za točkom, za kočnicama itd. itd. A isto takođe, kada želim da odradim zamenu ulja, bar dok iskopam taj famozni kanal, jednostavno dođete ovde, kao što možete da vidite, legnete, samo što se naravno pomerite. I naravno, kada ste ispod kola i radite sa nogicama, možete da idete levo, desno, gore, dole, kao što vidite. I ja još svakako mogu da se pomerim, pogledajte koliko još ima mesta. Na primjer, pravim ovu položaj da bi mi glava došla ovde i kad radim, glava mi ne sedi svakako na betonu i jednostavno ispod kola radim, ošlapljujem karter, menjam nešto, provjeravam, skidam poklopac, šus pleh, popularno nazvani i tako dalje, nogama mogu da se odgurnem, levo, desno, znači svakako, kao što sam rekao, u svim smerovima. Takođe, sa strane možete staviti ovdje šap, ciger, neki nešto, ali uglavnom, jako korisna stvar. To je cool stvar. Uglavnom, ljudi, eto, to je to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Meni se inače jako sviđa, što se kaže, kompletna priča. Novac vredi svakako dati za ovakvu stvar. Meni je ovo potrebno, jer ja, svi koji me znaju, znaju da se volim, bavim, znači, svakako ovim stvarima. I ovo je još jedan
deo u kolekciji. Ostalo je ono što želim da kupim, a to je moment ključ. Tako da upotpunim, inače ćemo raditi jedan garaž tur, pa ćete vidjeti znači, šta sve tu ima u maloj riznici od alata, aparata, što ručnih, što električnih itd. itd. To je to ljudi, ljubim vas brat Paun, zapratite me na Instagramu, Paunić, donja crta vlog, do it yourself, vraćamo se uskoro aktivno streamovanju. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, mi puno znači radi rekomenda, da iskomentarišite ono kako se vama ovo sviđa, da li imate neko drugačije rešenje. Naravno, ne zaboravite da ispostitite dume, prati ili ti subscribe, znači kako bi mi dali volju da nastavim da se družimo znači, u ovakvim videima, a mi kao i uvek se vidimo u nekom narednom videu. Veliki pozdrav, ćao!